Evo nas ponovo u Srpskom kulturnom centru, posle desetak dana, oktobar nam je bio, da kažemo, udarni mesec, imali smo sajam knjiga i da vam kažem iskreno, sad nije srpski plakat, ali ja ću da vam se poželim da je sajam za mene bio užas. Mi smo bili, još jednom ću da ponovim, prošli put sam isto ovu kameru rekao, mi smo bili smešteni pored ovih Pinkovaca. Ja nemam ništa protiv Pinkovaca, oni kradu pare u inostranstvu i donose ih ovde i troše. Međutim, imam protiv tih profesora koji su dovodili decu da gledaju i da se pozdravim sa njima. Onda sam ja toj deci rekao, pa nemojte da se slikate sa njima, jer zamolite tetu da vam pokaže kako se to radi i kada za 10-15 godina postanete ozbiljni lopovi u Evropi, ja ću da, ako sam živ za to vreme, da zamolim vas da se slikate, da se ja slikam sam sa vama i tako dalje. Čak smo, čak i Bobana u jednom trenutku rekla jednoj profesorki, pa kako vas nije sramota da dovodite decu ovde da se slikaju? Kaže, šta ima veze? Snimili smo, ali nismo poslali direktoru škole, jer nema veze. Tako da smo na sajmu, za mene lično, sajam je bio lično fijasko. Imali smo, recimo, mi smo izdali jednu knjigu koja se zove Odgovori 10 dece pesnika smo skupili. Niko sa sajma nije došao da nam kaže dobar dan. Samo Ljubivoje Rašumović je skupio možda više dece, ali Ljubivoje Rašumović radi na tome već 40, 50 ili već koliko godina. Ja sam se Ljubi zahvalio zato što je našo vremena da nas pozdravi i hvala mu još jednom što je došao. Tako da, Srpski kulturni centar Ćirilica Beograd se bori i dalje. Mi smo ove godine imali nekoliko knjiga koje smo izdali, između ostalog jednu knjigu sa delom biografije generala Pavkovića koja se zove Ne raskidi od karika. Mi se često čujemo sa generalom Pavkovićem koji je na robi već 20 godina i neće sigurno da ga puste do kraja. Neće sigurno da ga puste do kraja, kao što neće puste ni generala Ratka Mladića, kao što neće puste ni predsjednika Radovana Karadžića i još ove što su ostali nekoliko naših drugova i oficira. Zašto neće da ga puste? Pa zato što je baš upravo on neraskidiva karika i nije hteo da sarađuje sa Haškim tribunalom. Iako je prošlo 2/3, nisu htjeli da ga oslobode. Čak su i Finci predlagali da ga oslobode, jer on je po njihovom zakonu prošao 2/3. Međutim, oni su rekli, nema problema, ako vi nećete da ga držite, naći ćemo mi nekog čoveka, odnosno neku zemlju koja će ga držati. I on je rekao, neka ja ostanem u Finskoj, sve u redu. Tako da njega posećuje i familija, njega ne muče fizički, ali sigurno Radovana Karadžića gore maltretiraju, sigurno čak i fizički, a za Ratka Mladića, znate svi, i njegov sin kaže, ja ne znam kako je tata živ. Tako da je to što se toga tiče. To je ono što smo radili ove godine, dosta smo ovde imali tih predavanja. A ja ću da vam kažem, pošto je moj, inače, veliki prijatelj, Vlada Đorđević, došao ovako fino pod kravatu, a ja sam ovu, kako se zove, jaknu, dobio od mog velikog prijatelja Branka Antića, koji je predsjednik jednog udruženja koje se zove Srpska solidarnost. Srpska solidarnost je mnogo toga načinila na Kosovu i mnogo toga je dole Branko učinio sa svim tim njegovim drugarima. I hvala mu puno, a ovdje je ovo što vidite piše 169. Danas je takozvani dan primirja. Nikakvo primirje nije, jer mi smo dali 1.234.759 žrtava. To profesor Pršić dobro zna tačno na pamet. A ovo 169, kad se iznoži sa 24 sata, onda idu minuti i tako dalje, to je koliko bi stajali mirno, ako bi držali za svakog Srbina koji je prešao preko Albanije, stajali bi mirno 169 dana. Zato sam ja ovaj luks obukao i hvala Branku što mi ga je poklonio. Tako da je sve namenski, znači ne mora uvek da bude odelo,
saznali smo malo pre da je on u stvari iz Trstenika. Iz Trstenika, ne, ono, Tobolac moj. Iz Tobolca, to je tu negde, to je tu negde blizu od Trstenika, malo prema Kruševcu, pa desno se skrene, manastir Veluće, odite nekad i tamo. Ne morate samo da idete u Ljubostinju, jer ona je tu blizu Trstenika, pa svi nešto, ona je popularna. Profesor je malo da digne u Veluće, tako. Ima i muzej sad, ima i muzej. Tako je. Ali posle ispričat ću ja kada dođem do tle. I tu je sama naša draga Bobana Andjelković, koja je takođe uključena u ekipu oko generala Pavkovića, kao medijator i kao pratnja što se toga tiče. Eto, ja sam toliko hteo, hvala vam svima što ste došli. Kako malo pre Vlada reče, ne mora da bude ovaj, kako se zove, ovaj, broj, nego da bude malo težina. Ovaj, ne mora da bude masa, nego da bude težina, a težina je sila kojom masa bije dole ovaj, na zemlju. Vlado, hvala ti, Bobana, izvolite.